U naselju Zeleno polje otvorena je moderna i funkcionalna pekara Zlatni klas. Pekaru je svečano otvorio gradonačelnik Zrenjanina magistar Ivan Bošnjak. Najbolji način da se lokalna samouprava podrži svoje preduzetnike je da upravo kada se ovakve događaje, kada je otvaranje novih radnih mesta, kada su u pitanju i naši sugrađani i naši preduzetnici, dođemo da sve to podržimo. Mesna zajednica Zeleno polje zaslužila je da ima ovako i kvalitetno i dobro snabdevanje životnim namirnicama. Upravo primer gospodina Ćazima Hođe i njihovog dugogodišnjeg, višedecenijskog čak poslovanja, uspešnog poslovanja u našoj sredini pokazuje koliko smo mi u stvari otvorena jedna sredina i da ovde bez obzira na poreklo i na naciju svako može sebi da nađe i mesto pod suncem i da uspešno posluje. Naravno da i drugi preduzetnici imaju priliku da rade u našem gradu, da zapošljavaju, otvaraju nova radna mesta i kada ono po čemu smo mi ovde u Banatu najprepoznatljivije, to su proizvodnja poljoprivrednih sirovina, da od toga nastane ovako dobar i kvalitetan finalni proizvod za tržište. Nadamo se da će u ambicijama koje je Zlatni klas ima u buduće i država i lokalna samouprava moći da nađu svoje mesto, to jest da u njihovom poslovanju i mi takođe učestvujemo tako što će odavde iz Zlatnog klasa za šire tržište izlaziti proizvodi vrhunskog kvaliteta. Vlasnik pekare Zlatni klas, Ćazin Hođa, kaže da će nova pekara na Zelenom polju zadovoljiti potrebe žitelja ovog dela grada. Ovakav objekat je stvarno u mesnoj zajednici Zeleno polje bio potreban. Mi smo tu našli svoj interes i uložili smo oko 20 miliona dinara, otvorili ovako lep objekat, zaposlili jedno 12-13 ljudi i mislim da će se opravdati ta investicija i da će građani Zelenog polja biti urednije snabdeveni hlebom i pecima. Gradonačelnik Ivan Bošnjak je rekao da će lokalna samouprava grada Zrenjanina uvek podržavati investicije lokalnih preduzetnika.